Šokantan požar u Španiji u kojem je mobilni telefon na punjenju izazvao smrt četvoročlane porodice otvara pitanje bezbednosti modernih uređaja. Prema izveštajima, eksplozija i sagorevanje baterije mobilnog telefona su izazvali požar koji je odneo živote cele ove porodice. Nekvalitetne baterije i punjači sve češće su uzroci požara, pa uređaje ne smemo ostavljati bez nadzora. I sada, šta mi možemo da uradimo? Možemo li na neki način da razmislimo o merama zaštite? Naš gost je Dušan Jovanović, komandir Dobrovoljnog vatrogasnog društva Matica. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Grozna je ova tema, gospodine Jovanoviću, kojom se bavimo, međutim, izuzetno i važna. Evo, ja ovde mogu i da prenesem svoje iskustvo. Nama se pokvario punjač za kompjuter, originalni punjač, jako dobar brend kompjutera, i počeo je da dimi, i to je moja kćerka primetila. Znači, on samo što se nije zapalio. Dakle, ovo je stvar koja može da se desi svakome od nas. Šta se radi tu? Upravo tako, požar kao požar može da se desi svakom od nas. Apsolutno je pogrešna pretpostavka da smo na neki način zaštićeni. Ja kao vatrogasac pa mogu da dođem u situaciju da imam požar, da li na vozilu, da li u stanu ili šta god. Znači, preventivno delovanje je najbitnije. Proveriti uređaje, proveriti kablove same, znači da li ima oštećenja. Ako ima oštećenja, nikako ne testirati uređaj tako što će se uključivati u struju. Ako ima oštećenje, znači da je neispravan i da postoji mogućnost od nastanka požara. Preventivno praktikovati punjenje uređaja, telefona, laptopova i tako dalje u dnevnoj varijanti kada možemo da iskontrolišemo šta se dešava. Najveći problem i nama i za same intervencije na koje izlazimo su noću. Znači, ljudi spavaju. Taj neki period između 2 i 4, ajde da kažemo, sata, to je, tako reći, gluvo doba kada svi spavaju i niko ne primećuje kada se nešto dešava. Čak i dojave o požarima u to vreme malo kasnije i onda mi kad dođemo to je već... A realno, znači, jedna četvoročlana porodica sa tinejdžerima će spavati sa 4 telefona koje su uključene. Minimum 4. Minimum 4 telefona. Na punjaču tokom noći, danas ujutru dočekati 100% baterije. Tako je. U današnje vreme i ti punjači se prave takvi da budu brzi, za 20 minuta može da napuni telefon. Mislim, gde god da se nalazimo i na poslu možemo uvek da ostavimo telefon na 20 minuta, neće, to je dok se popije jutarnja kafa ili čaj na radnom mestu, telefon će se napuniti. Šta ne vi govorite, da ih noću ne ostavljamo na punjaču? Naš savjet je uvek da se... Svi uređaji kojima nije neophodno da budu uključeni, da se isključuju iz struje. Znači, nikako punjenje. Velika greška se pravi, recimo, i kod punjenja telefona koji se ostavljaju pored jastuka. U toku noći telefon se napuni, baterija je puna, dođe do 100%. Dobro. Kada je priključena na punjač još nekoliko sati, ona se prepunjava, pregreva se i može doći do pucanja, da tako kažemo, te neke manje eksplozije, koja može ozbiljno povrediti, pa čak i usmrtiti lice koje spava pored telefona. O zračenju koje emituje telefon, da ne pričamo, mislim. Jel razmišljaš sad o tome koliko ti je... Ja razmišljam, znači, ja imam 2 telefona u spavaćoj sobi. Jedan je na punjaču malo dalje, drugi je na punjaču pored glave. Meni je direktno pored glave. Da. Evo se, gospodine Jovanoviću, gde vam stoji telefon i kad ga vi punite? Iskreno sada. Iskreno, ja telefon praktikujem da napunim ili pre spavanja ili ujutru kad ustanem pre polaska. Čak i ako dođem u situaciju, recimo, deca znaju da ostave, ja non stop idem, čak i oca mog non stop pominjem da i sam punjač, iako se ne puni telefon, da mora da se isključi struje. Isti problem kao i punjenje baterije. Znači, dolazi do pregrevanja. To što nije priključen telefon ne znači da punjač ne vuče struju. On vuče struju i imamo opterećenje na samim žicama, na sklopu unutra. Vremenom dođe do zamora materijala i oni jednostavno više ne mogu da izdrže to opterećenje. Jedan od načina kako nastaje požar. Sad dižem 2 prsta. Znate šta ja isto radim? Naprimjer, meni je punjač, taj sa kao produžni kabel pored kreveta, tu je punjač i ja uopšte punjača ne izlačim iz utičnice. Nego kada uđem uveče pred spavanje samo... Velika greška. Punjači, sve. Znači, to bi... Pričamo, znači, isto kao da se pegla ostavi uključena i da je to... Da se podrazumeva da se neće... Dobro, da, ali punjač ne greje ako telefon nije na njemu. Greje, uključen je u struju. On ima dotok struje u sam punjač.
Znači, nema veze što telefon nije priključen. On ima svoje napajanje. On je priključen na mrežu i on je pod naponom. Dobro, ajde sad da nam objasnite još jednu stvar. Zato što ako sam ja dobro shvatila, kada se zapali baterija na mobilnom telefonu, kao što se desilo u ovoj tragediji, to nije požar koji se rešava, koji ćemo politi vodom i koji će se ugasiti. Je li tako? Kako se gase požari tim litijum-ionskim baterijama? Generalno, s obzirom i na električne automobile koji koriste iste baterije, praksa i u samim fabrikama je da imaju velike bazene gde će ubaciti, tako reći, vozilo. Mnogo vremena treba da se i mnogo velika količina vode da bi se ugasio požar na tim baterijama. Znači, ono što može se uradi je da mora što pre da se ukloni sa izvora električne energije. Generalno, najbitnije što možete da uradite je da što pre potopite tu bateriju. Znači, reakcija će biti burna svakako. Požari na baterijama su jako se brzo razvijaju. Dobro. Znači, imamo situacije da ima i na internetu se može naći mnogo snimaka gde čak i električni trotineti i bicikli bukvalno u roku 10 sekundi postanu buktinja. Znači, ali vi kažete, sad izvinite, moram da se, nije, sad jedan deo mi nije jasan, vi kažete vrlo je burna reakcija, evo sad, ne daj Bože, zateknemo se u kući gde je mobilni telefon, punjač, došlo je do požara, šta radimo u tom trenutku? Ne možemo ni da ga uzmemo u ruku. Ne može da se uzme u ruku, tako je. Ne možemo ni da ga zalijemo vodom uključeni u struju, to smo naučili, voda i struje ne idu zajedno. Tako je, ali... A šta radimo? Bateriju, vidite, baterija i kada dođe do požara. Znači, došlo je do kratkog spoja, ona je, da kažemo, stradala pa je stradala. Dok je priključena na struju, na punjač, postoji opasnost od udara struje. Znači, zato je jako bitno isključiti struje. Znači, neka drvena varijača, isključiti struje. Iščupati struje, tako je. Znači, rešiti dotok struje u sam uređaj koji je... Dobro. Ili bateriju koja se zapaljava. A uređaj nastavi da gori? Vi uvek možete da oborite osigurač na tabli u stan. Znači, dobro, to je najjednostavnije. Tako je. Znači, mi čak i preporučujemo u situacijama kada imamo požar u stanu da građani zatvaraju vrata za sobom kad napuštaju objekat i da isključe dotok struje. Mi ćemo svakako kada dođemo isključiti zgradu sa naponom. Znači, preventivno da ne bi došlo do... Ali opet, ja se stalno vraćam na taj mobilni telefon, on će nastaviti da gori. Tako je. Šta radimo s njim kao izvorom nekog požara koji može da se proširi po kući? Vi uvek možete da imate u kući protipožarne aparate. Dobro. I da ih iskoristite. Od same baterije sad, koliko će to burna reakcija da bude i sve, to je... Da, to nam je nepoznanica. Zavisi od situacije. Da, to je sad savjet i za sve zgrade. Naprimjer, u moje zgrade svaki sprat ima protipožarni aparat. Da, imamo i mi. Tako je. Imamo i mi, treba ih samo redovno, treba ih redovno proveravati. Tako je, na 6 mjeseci se proveravaju aparati. Jako je bitno da to uradi ovlašćena stručno lice, tako je, da proveri aparat, da se utvrdi ispravnost i ne treba se čak ni oslanjati na to da u zgradi postoji aparat. Ja, na primjer, u stanu imam jedan aparat, veliki S9, i imam više malih aparata. A dobro, vi niste uopšte primer za ovo, s obzirom da vam je to negde... Ali šta nam govorite, da ne bi bilo loše da imamo u stanu male aparate? Mali aparat ili veliki, od 6 kg, od 9 kg, znači to nije neka investicija, to je investicija od nekih 50 evra. A gde da kupimo te male aparate? Recimo, u bolje snabdevenim trgovinskim lancima, velikim ima da se kupi. Ja sam za automobil svoj kupio u jednom trgovinskom lancu u gradu. Znate šta, mi sada pričamo o velikoj tragediji u Španiji. Poginulo je 4 ljudi. Čini mi se da zaboravljamo u Novom Sadu kada je, vi ste pomenuli, trotinete i električne automobile. Tu se zapalio električni trotinet. Stradala je šestočlana porodica, to je bilo naselje Salajka. I sad opet dolazimo do jedne brige, jeli? Često se trotineti i električni automobili pune u garažama i oni budu najčešće opet noću na punjaču u garažama. Koliki je to izvor opasnosti?
Gde god imate upotrebu električne energije, postoji rizik od nastanka požara. Znači, ljudima je praktično da preko noći ostave uređaj da se napuni, neće se koristiti... A jeftinija je struja, pa je logično. Jeftinija struja, naravno, pogotovo za te neke potrošače tipa električnih automobila. Ali, kao što smo im ranije rekli, znači, naš savjet je da punjenje uređaja uvek bude isključivo preko dana. Sad, a koliko često, sad mi ovdje govorimo o ovim velikim tragedijama koje su se dogodile, koliko često vi upravo delate, što se kaže, na terenu, apropo, mobilni telefon, punjači, skuteri, koliko je to sad često postao uzrok požara kod nas? Pa činjenica je da je u porastu požar na prevoznim sredstvima i uređajima koji koriste baterije. Sad neku statistiku da imam, iskreno nemam, nisam opet to bi trebalo proveriti sa ministarstvom. Ali primećujete da to se dešava češće, ja? Dešava se, pa mislim, nekako sve to dođe, da tako kažemo, normalno. Kao što mi znamo da ćemo preko leta imati povećan broj požara na otvorenom prostoru. Znamo da ćemo zimi imati povećan broj požara na grejnim telima, na odžacima. Znači, to je nekako sad, ovo je jedino što je ta situacija da je... Tako je. I ovo je jedino što je situacija što može se desiti tokom cijele godine, da su konstantno upotrebiti uređaj. Jednostavno, jako je bitno da građani budu odgovorni, da koriste uređaje po uputstvu, da vode računa, da kontrolišu, kao što smo rekli. Znači, jedan produžni kabel isto možda napravi haos. A to sad hoću da vas pitam, bukvalno mi čitate misli. Kupujem produžne kablove. Dobro. Pre nekih 10 dana. To je, gospodine Jovanović, to je tolika razlika u ceni da to nije baš ono najnormalnije. Ajde, kod naših komšija koje su došle sa istoka u našu zemlju, pa prodaju vrlo povoljne proizvode, ti produžni kablovi su, ne preterujem, 3 do 4 puta jeftiniji nego u nekoj radnji. A jesu li svi u suštini isti? Nisu, zavisi od materijala koji se koriste. Znači, nije isto kakvo opterećenje može kabel sam da podnese. Znači... O čemu treba vodimo računa? Da li imamo prekidač? Čim je malo slabiji kabel, može doći prekidač. Mislim, manje više kvalitet materijala koji se koristi. Nažalost, takva je situacija da mi danas imamo više... da kažemo, rangova tih kvaliteta. Takva je i cena. Mislim, manje više kad se vidi cena, jasno je odmah. Da, ali vi znate da postoji ta teorija da i taj jeftini i taj skuplji da su svi od strane ovih istočnih daljih komšija. Jeste, ali i to što se proizvodi tamo, znači, ne mora nužno da znači ako dolazi odande da je loša kvaliteta. Znači, svuda i sve što se pravi. Znači, vi nam kažete da pogledamo... Treba pogledati specifikaciju, treba vidjeti. Što znači pogled specifikaciju, pa ja mogu da čitam tri puta. Morate da mi objasnite. Evo, recimo, ja mogu da gledam do sutra, pa da ne znam šta gledam. Znači kako kažu, gledam ja nju, gleda ona mene. Uvek možete da vidite, znači, kakvo opterećenje može da podnese taj kabel, taj uređaj. Automatski prodavac mora biti kompetentan da vam da osnovni, da vam pojasni te neke karakteristike koje su bitne. I sad, nova godina će uskoro, evo mi pričamo o grejanju, evo Danilo nam je već pomenuo, ove temperature ide se na 13 stepeni, ja mogu misliti koju vi imate već dramu od grejalica i sušenja veša preko grejnih peći, što ono i koristimo priliku da hiljaditi put kažemo da nikako ne sme da se radi, ali uvek nekako dođe i nova godina i ta panika, sećaš se sa lampicama za jelku, koje su također najčešće loše kvaliteta, oni kablići, mislim kako ih uključimo. Tako krenu da se one žičice sve rascvetavaju. Je li to ima pomoći uopšte? Kako da kažem, mislim, svi mi imamo jelku koju okitimo, stavimo lampice i sve. Ja recimo noću ne palim cijelice. Znači idemo na spavanje. Sve se gasi što ne mora. Vi čupate sve živo iz struje. Frižider mora da bude uključen, pa moram. A i njega biste voleli, jel? Vrlo rado bi njega isključio. A mašina, na primjer, za veš kaže, gospođa, jeftinija je struja, moram da otkuvam ovaj veš 90 stepeni, znaš koliko traje taj program? 3 sata, najbolje. 3 sata, ja ću fino da naštelam, da se to upali od 12. Tako je, odloženi start i idemo upali. Sve je to, znači, imali su mi situacije i veš mašine da su se zapalili. Znači, svaki uređaj koji koristi struju predstavlja potencijalni rizik od nastanka požara.
ne znači da će doći do njega, ali malo oštećenje na kablu može biti dovoljno da dođe do požara. Ako primetite, znači oštećenje na kablu, ako primetite da proizvodi neke čudne zvuke, da se pojavljuje dim ili miris paljevine, najlogičnija stvar i najnormalnija stvar koja može se uraditi je da se isključi struje i da se taj uređaj više ne koristi. Znači da se pozove ovlašćeni servis koji će da pregleda i da da svoje mišljenje, da li može da se popravi ili treba menjati. Mislim, to je nešto nekako normalni sled događaja. Najgora stvar koju možete uraditi da se i dalje koristi uređaj koji ima očigledan problem. A onaj naš običaj, pošto mi jeli sve najbolje znamo, pa ćemo da kupimo izolir traku, pa da mi to sami oblepimo. Šta onda radimo u stvari? Generalno, svaki kabel, svaka žica, od same upotrebe, mislim, imaju vek trajanja jednostavno, znači ništa nije večno. Vremenom dođe do zamora materijala, to više nije isti uređaj. Opadaju te vrednosti koje ga čine otpornim i jednostavno dolazimo u situaciju da, iako je on ispravan, nema oštećenja neko na sebi, ali jednostavno posle dugog niza godina upotrebe, konstantne upotrebe, može doći do problema. Znači, plinske boce recimo, znači ljudi pregledaju crevo, kaže čitavo je ne curi nigde, ventili u redu. To ne znači da ga ne treba zameniti vremenom. Dolazi do zamora materijala. Znači, jednostavno treba praktikovati. Gumice koje dihtuju, znači isto. Znači, to su neke stvari koje treba da budu normalne, ali mi smo nekako navikli da sve trošimo do momenta kada... Do krajnje granice, upravo tako. Mnogo vam hvala što ste najlepše. Bili. I Boga, moram priznati, ovi savjeti su, bar meni, ja verujem i tebi, Majo, značajno. Kako da ne, pa ne, evo ja prva, kao što rekao, očigledno grešim i naučili smo, mislim, neke lekcije. Gasimo sve što nije neophodno, je li tako? Hvala najlepše. Frižider i zamrzivač ostavljamo. Hvala mnogo što ste bili naš gost.